Ok, sam. Dobro sam. Krivi line. Sve je dobro. Šta onda idemo? Pinta, zaobiđi drop danas. Znači na onaj balvan idemo? Da, na balvan, to viče Mirni obavezno. I to je to. To kao radi Mirne, vi to uvijek tako kao uspori malo radi Mirne. Ne, nisi nikad vozio ovaj dio, ima jedan. Ajmo. Ready. Ready. Ovo nisi nikad vozila. Dobro. Ovo je Da upadne. Ok. Ok. Pratim vas. Može li? Idem zadnja. Ma dobro, zbog mene nemojte danas to. Da, evo sad ću, daću vam malo prostora pa onda idem. Možda ću morat, jer je meni u mojim cipelama lakše vozit nego gurat. Nemojte mi sad pobjeći. Evo, to je to. Aha. Ok, onda ovo ostalo, šta, vozila sam jednom, jel da, s tobom? 3 puta. Pa stari, sad letimo. Ajde.
tjedna, ali to ti Da, ne možemo. to je normalna stvar. Nema, to je okej. Samo polako. Da, strašno, očito da jer ovo mi se čini Ajde, za obić. da nema onog dole, još bi ovo bani kopao. Majke, Ma ne isplati se uništiti bajk. a i to više. Nije bar da se kupa ovdje. Sorry, mičem se. Mičem se, dobro je. Dobre, tu sam. Ne, nisi, ma daj. A ne, ma ja sam samo sišla sa staze. Okay. Ništa strašno. Okay. No frekt. Ne, dobro mi je iza tebe. Ovo me je lansiralo.
To je to. To je dobro. Ruski je cool, sve. Si živ? I noge ne ubijaju opet. Jedničak, dobro je. Vraćamo te u formu, ajde. Kažem, ovaj dan će ti biti najgori, dok se vratiš snagu, dok se pokreneš opet jebi ga. Ali što sad na trojku? Ne, idemo na 2.18 pa ćemo trojiti. Jer ako ćemo ići trke, a završit ćemo malo dio dublja. Idemo tu u 2.18 pa ćemo odmah trojiti. Baš je zabavno, baš je super. Da, svi Genijalno. slovi statica, čak sad nije toliko ni luk, ovo je dobro. A? Ono kad sam bio. Ono je bilo baš luk, jako. Ja ne znam, Buraz, sad kad sam prošao za ja ne znam kako sam na to pustio. Meni to nije jasno. On se skršio tu njeno za ovog, za ovog A si ono bio. ti je onaj balvan, onak. Aha. Taman sam u balvan povodio strane. A, Ali ja nemam pojma, znači ja sam ušao u taj zavoj i samo me bacilo na led. Da, tu je. ok sam. Dobro sam. Krivi line. Sve je dobro. Čekaj samo da provjerim bajk. Baš me je zarolalo. Ma ne. Ok, treba će mi imbus. Ma daj. Nemoj mi se ispričavati, ja sam pala, evo te. Kako ti možeš biti kriv? Kako si tu otišla, a? Ne, nego sam na ovo korijenje tamo. Samo me otklizala sam u stranu. Drži na bak. Ovaj trim. Da, on ima trimbus u sebe. Aha, ajde. Dakle, jesi jako lupla ili? Ma ne, ba ništa mi Najgore nije bilo. onako krenuo sam 7 sekundi vidio. Nemoj jebati. Ali to je znaš ono, Neko ovak, struže. ovak, Ja sam čujem nešto. Buldožder. pre na tebi najgore, ti si počeo neke zvukove od nekog. Prošli put od njega, sad mirna. Pretprošli put ja ju sjebem na enduru, padne zbog mene, ono. Ono bio tu na sve, na ovoj, na pinti, pa onda kad Da, na da. muciju. Da, na muciju 2 put jebe se god. Dobro je, samo da nemam road rash. Ovo je sve okej. Što nemaš road? Road rash. To je kad padneš na cesti pa Onda ostružeš. izgrebano, da. Da sam na cesti ovako ostrugala. Jebote, da, bilo bi krvi jebote. Bilo bi vađenje kamenčića šmirgl papirom. I to isto, da, i to isto. A ručke sam se zeznula. Ajde, mislim, bar ti imaš love za nove ručke. Evo stari, hvala ti. Je to cool, smoći. Da, da, da. Da šotamo, da se nije malo... Ajde. Dobro, fancy rukavice su izdržale ovo, pa iznenađena sam. Da drži, a? Ma drži. Sad ćemo reći Gil naručio. Bog.
Ne, baš sam ulovila krivi line. I onak vidjela sam da idem na to korijenje i nisam se mogla zaustaviti. Nema veze, dobro. Sve je to iskustvo više. Vidi kako se šivaš i to je to. Hoćeš ispred mene? Ok. Može. Kako te baci? Ovo je dobro bilo!
Dobro. Odi tamo. Some excellent line choice, young man. Woo! Predobro, Dobro, a? predobro. A, cool. Drago mi je da si odvozila, jebe. Super. Super, bo. Super, Ljuska, super. jesi živ? A? Umro sam. Okej, vjerujem. Umro si, ali si živ. To je to. Svaka čast.